da bi mi ostala sama. Malo je malo noći. Ja sam htio neki. Napoli. Ajde. Ne, ništa. Ne konto što ja zove, nisam to nikad. Ja bi ne mogu oliko udruženja, moram i sjest malo, ali... Gdje? To nije. To nije, ovo sa strane. Evo nas bučići, lagani. Kako si, ali kad sodiraš, kako to kaže, a što me hloriše? Što me hloriše, je. U formi, kako ti, hajde vamo, svi ja sam ti. Ti je Vesna zapravo. Evo, otpusti me. Nije kao da gdje je Vesna, da. Ako ja pravili u šanci, bojte da su noći, da nam ne pada po noći. Nećemo da posao sutra, deset. Ja večeras. Može. Nisam upalio 10 minuta do poslije. Štelo šta je. To je već i samo tamo došlo, do plaže. Samo su oni sve puta mi stajali, pa je trebalo odvajati. Moramo popis okači jedno. Ajde! Uzim kocu vode, jer pita šta je, ali kalorične, ali ne kalorične. Ovdje već... Sandro dole na pijesku. Ovdje je najčišća, što mi napravio. Znači stao tamo da počinje. Gdje si Barba?